Pre svega velika mi je čast i zadovoljstvo da sam uopšte ovde, da mogu da delim teren sa igračicama koji imaju stvarno sjajne karijere. Putujemo za Rumuniju na Trofej Karpata gde ćemo se sastati sa ekipama Austrije, Španije i Rumunije. Nadamo se najboljim, idemo tamo da se uigravamo za evropsko prvenstvo koje je u novembru u Sloveniji. Treniramo 22 dana, imali smo par treninga, radimo dobro, nadamo se najboljim rezultatu. Pa sigurno, naravno, su dobri protivnici, dobre rukometašice, ali mi ćemo se koncentrisati na našu igru i mislim da ako mi budemo oni pravi, da nećemo imati problema. Pa mnogo mi znači, mogu da učim od starijih igračica, da pokupim neke fore, da kažem. I naravno, mediteranske igre su mnogo veliko iskustvo za mene, gde sam prvi put imala priliku da se sastanem sa nekim reprezentacijama i igračicama koji igraju u Ligi šampiona. I stvarno, to je velika čast i zadovoljstvo. Naučila sam dosta, naravno još dosta stvari moram da ispravim, na to mi je ukazano naravno šta treba, kako treba i trudit ću se da to ispravim naravno. Imam nekoga koja je približan mojim godinama i nadam se već dugo poznajemo i prosto imamo nekih tema za priču i nikad nam nije dosadno. I možda vam je lakše da ovako zajednički... Da prođemo kroz sve ovo.